izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Udruženje hranitelja Beograd i Udruženje hranitelja Prva kolevka iz Miloševca organizuju proslavu Dana porodice koja će biti održana 24. maja u Pionirskom gradu u Košutnjaku. Programu će prisustvovati deca i hranitelji iz cele Srbije. Više o tome reći će nam Vojka Lujić, predsednica Udruženja hranitelja Beograda. Dobro jutro. Dobro jutro. I dobrodošli u jutarnji program. Hvala na poziv. Reci nam odmah koliko hranitelja i dece će se okupati? Očekujemo oko 200 gostiju iz predstavnici iz Srbije, jer hranitelja ima u Srbiji 4000 i nemoguće je okupiti sve hranitelje, ali ovo su predstavnici hranitelja iz gradova Srbije. Iz svih gradova u Srbiji? Uglavnom iz svih gradova, ali ima, mislim, koji nisu se odazvali. A kakav program pripremate? U programu će učestvati deca na hraniteljstvu, jer želimo da promovišemo našu decu, da su naša deca ista kao i svako drugo dete u Srbiji. Oni će se pokazati svojim talentima, pevanjem, sviranjem na muzičkim instrumentima, igranjem i tako dalje. U koliko sati počinje sve i kako mogu svi zainteresovani da prisustvuju na nas? Da li mogu, to je na otvorenom, je li tako? To je u amfiteatru sportskog centra Pionirski grad. Evo, mi se zahvaljamo sportskom centru što nam je ustupio prostor. Svi su pozvani, sve porodice iz Srbije koje žele da nam se pridruže. Program počinje u 11 časova i evo, pozivamo Beograđane da nam se pridruže, da vide ko su naša deca, kako su talentovana, koliko su talentovana i ko su hranitelji u Srbiji. Sad, recite nam, koji uzrast dece je tu? Tu imamo svih uzrasta, od rođenja pa do studentskih dana. Ima i studenata? Imamo i studenata. Dobro, recite nam, koji su najveći izazovi sa kojima se danas hranitelji i hraniteljske porodice susreću? Imamo puno izazova u hraniteljstvu danas, jer, nažalost, svako je vreme. Najpre, privikavanje deteta na porodicu kad dođe, je dete došlo sa traumama. Najpre treba ga vratiti na jednu početnu tačku pa krenuti dalje. Onda diskriminacija naše dece u školstvu uopšte je velika i to je veliki problem. Onda saradnja sa centrima koja negde je odlična, negde zavisi u kom delu Srbije, centrima, negde nije. Mislite na centar za socijalni rad? Za socijalni rad, jeste. Tako da neki naši hranitelji u Srbiji imaju i tih problema, jer se ne prihvataju hranitelji kao saradnici, nego kao potrošna roba. I to je veliki problem u hraniteljstvu. E sad, mi imamo lepu saradnju sa centrima za porodični smeštaj, koji su tu zaduženi da nas obučavaju, da nas podržavaju. I bit će predstavnika sutra iz centara, bit će iz centara za socijalno i iz centara za porodični smeštaj, koji će nas podržavati i koji nas podržavaju uvek. Dok smo čekali da počne program, razgovarali smo o mestu Miloševac. Hoćete da nam kažete malo više o tome? Mesto Miloševac je 93 godine se bavi hraniteljstvom i ovde je tradicija u nekoliko generacija u porodici se bave hraniteljstvom. To je mesto koje je specifično, gde celo selo se bavi hraniteljstvom i gde deca koje odrastaju u selu ostaju tu, žene se i nastavljaju dalje tradiciju u hraniteljstvu. I sad imamo nekoliko generacija praktično u Miloševcu. Eto jedno. Evo i sutra će biti predstavnika iz porodice više generacija, pa vas pozivamo da propratite ovo. Hoće li Miloševac za 7 godina, znači da napuni ceo jedan vek, to će biti veliki događaj, verovatno. Ceo vek bavljenja u hraniteljstvu. Zaista, veoma humano. A ukoliko neko želi da postane hranitelj pre procesa usvajanja, šta bi trebalo da zna? Trebalo bi da zna da hraniteljstvo je privremeni oblik smeštaja dece. Međutim, dešava se da naši hranitelji usvajaju decu, da hranitelj pre nego što razmišlja o tome da dete ostane kod njega, treba da se prijavi da odradi obuku za usvojitelje. Jer obuka za hranitelje i usvojitelje je sasvim drugačija. I ako želi da dete ostane u porodici, na vreme treba da se prijavi centru da odradi obuku za usvojenje i da prijavi centru da želi da usvoji dete, da bi to proces krenuo na vreme, a ne kada dođe vreme da je dete već na listi i da je već krenuo proces usvajanja u neku drugu porodicu, onda hranitelj kreće sa tom pričom da želi da usvoji dete, a to je već kasno jer je već proces krenuo usvajanja. Znači, pre nego što se odluči da uđe u taj proces? Jeste. Treba pre nego što se dete dođe na listu za usvajanje,
a predviđeno da ide na usvajanje, da se prijavi i da završi obuku, da bude na listi usvojitelja koji je potencijalni usvojitelj da usvoji dete koje je kod njega na hraniteljstvu. Imamo u Beogradu nekoliko primjera naših hranitelja koji su usvojili dete koje je u porodici, ali su sve to odradili na vreme i krenuli u proces usvajanja kad je trebalo. Je li ima hoće biti predstavnika iz Niša? Iz Niša nam se niko još nije potvrdio, ali bit će iz Kuršumlije koje pripada Nišu predstavnika. Smederevo, Miloševac, Beograd, Obrenovac, Novi Sad, Pećinci, Ruma, Kragujevac, Bor, Pančevo. Mislim, bit će iz svih gradova naši predstavnici. Nastavit ćemo razgovor, a sada idemo upravo u Niš. Dakle, Daniel Kamberi je od svoje 6. godine bio u domu za nezbrinutu decu, a potom u 3 hraniteljske porodice. On je pisac, ali najvažnije je otac koji svoje deci želi da pruži sve ono što on nije imao u detinjstvu. Upravo tako. Naša dopisnica Milena Antić je u Nišu, a Daniel je njen sagovornik. Dobro jutro tebi i tvom sagovorniku. Da. Dobro jutro, Miljane. Evo Daniel Kamberi sa mnom. Namerno smo rekli da je pisac i nešto ćemo kasnije o tome, ali ono što ste mogli da čujete u ovoj najavi to je da je on promenio 3 hraniteljske porodice. U nekima od njih je bio i sa svojim bratom i sestrom. Iz jedne je čak i pobegao. Njegovu priču ćemo danas čuti, kakva su njegove iskustva, kako je on doživeo i preživeo sve ono što se dešavalo u hraniteljskim porodicama. Dobro jutro, Daniele, hvala što govoriš za Jutro na Blic. Ajmo da kažemo, ti si od 6. godine prvo bio u domu za nezbrinutu decu, posle toga promenjene 3 hraniteljske porodice, jel? Tako je, tako je. Dobro jutro vama i gledovacima i baš mi je drago da možemo danas da razgovaramo o ovoj temi. Prvo sam bio u domu nekih godinu dana, pa sam kasnije bio premešten u drugoj hraniteljskoj porodici sa bratom i sestrom, pa sam nakon toga promenio još jednu i još jednu ovde u Nišu. I tako, ovde u Nišu mi je bilo ono okej, a u prethodne 2 hraniteljske porodice mi je bilo ono užasno i samo se loše sećam što se tiče tih 2 hraniteljske porodice, ništa dobro. Šta ste tamo sve doživljavali? Pa mi smo njima koristili ono kao radna snaga i to, mislim, i batine, i zlostavljanje i svašta nešto. Vi ne možete ni da zamislite kakav je osjećaj ono kad vidite da vam neko tuče brata ili sestru, mislim, ono, ja sam tad, čim sam napunio 13 godine, skupio sam snage i pobegao sam iz te hraniteljske porodice, tako sam spasio i brata i sestru, prijavio sam u Centru za socijalni rad i tako da su ti ljudi izgubili pravo nad hraniteljstvo i oni danas ne čuvaju više decu. U 3. porodici je bilo ipak malo bolje, jel? Tako je, da. Ovde sam živeo 6 godina u Nišu i ja kada sam došao u 3. hraniteljsku porodicu, ja nisam znao ništa, nisam znao ni da pričam, nisam ništa, znači ono. Ta žena me naučila dosta toga i promenio sam stil ponašanja, stil govora i svašta po nešto, zahvaljujući toj ženi. Ipak među hraniteljima ima i ljudi koji to rade iz ljubavi, reklo bi se, jel? Tako je, to što sam doživio u prve 2 hraniteljske porodice, loše stvari, ne znači da su sve hraniteljske loše. Kad kažem pisac, to namerno kažemo zato što ti to zaista i jesi. To si postao negde sa 14 godina. Upravo cela ova tvoja priča je pretočena u knjigu koja se zove Potraga za sobom, a cilj te knjige je negde si to nekada rekao da ohrabriš sve koji se nalaze možda u sličnoj situaciji da prosto nastave i da se bore, jel? Tako je, knjigu sam napisao zato što eto, imao sam materijala i podlogu za to i eto, rešio sam da svoj talenat iskoristim i da napišem knjigu i da na taj način motivišem sve mlade ljude da vide da je, ne postoji nemoguće, da je sve moguće i da smo mi ti koji postavljamo granice. Samo trebamo da radimo na sebi, da postavimo, uzmemo olovku i papir, napišemo ciljeve, planove i da težimo ka njima.
da ih ostvarujemo. Ti sada imaš dve ćerke i to je divna stvar s obzirom na to da kažeš da nemaš mnogo toga materijalnog da im ostaviš, ali svakako imaš mnogo ljubavi u sebi prema svojoj porodici i to jeste negde najlepša stvar, jel? Tako je, imam dve devojčice, jedna ima 6 godine, druga ima 4 godine i njima dajem sve ono što ja nisam imao. Možda jednoga dana, kao što sam rekao, neću imati šta da im ostavim, ali imaću svoju autentičnu priču. Tako da sve što radim, radim zbog njih i imaju bezuslovnu ljubav i pažnju. I podršku, da, što je vrlo važno. Tako je, da. Oni su mi sve na svetu i sve što radim, radim zbog njih i eto. Hvala ti puno što si govorio za Jutro na Blic. Eto, dakle, čuli ste Danijelovu priču. Ipak ima i divnih hraniteljskih porodica. U trećoj porodici on je podržan i, dakle, i tu je i uspeo da napiše svoju prvu knjigu Potraga za sobom. Studio. Hvala najlepše. Evo, gospođo Lujić, čuli smo i videli smo jednu zaista emotivnu priču iz Niša. Prokomentarišite nam malo ovo što ste videli. Kakva su iskustva? Videli smo ovde iskustva su u 3 hraniteljske porodice. Bilo je i pozitivnih, ali i negativnih iskustva. Da, imamo primere i pozitivnih i negativnih. Naravno, taj negativni primeri su manji. Što se tiče Beograda, ja nisam upoznala tako nešto. Imamo dobru saradnju sa centrima, dobru podršku centara i veliku kontrolu centara. Znači, jer da ne bi došlo do zloupotrebe u hraniteljstvu, treba da savjetnik bar jednom mesečno bude u porodici i da razgovara i sa hraniteljima i sa decom i ne bi došlo do zloupotrebe. Ali, nažalost, mnogi centri nemaju dovoljno radne snage i to se produži na nekih 6 mjeseci do godinu dana se gde je manjak radne snage kad govorite o... U centrima za socijalno i u centrima za porodicu. Svuda je u stvari manje ljudi nego što treba i uglavnom se bave mnogim poslovima vezanim za socijalnu zaštitu. Nemaju vremena da se posvete isključivo hraniteljstvu, a ima potrebe. A vi ste i sami dugohranitelj. Da. I sa kakvim izazovima ste se susretali? Šta vam je možda bilo najzahtevnije? Znači što svakodnevno ima neki izazov i svakodnevno ima neki problem koji treba da se reši, jer prosto život navodi i dobro i loše i probleme i sve. Dete koje je na hraniteljstvu stalno ima neke izazove, da li u školi ga deca ne prihvataju, da li na ulici, da li u školi, predrasude su velike. A ta deca su isto kao i svako drugo dete i ne treba da postoji razlika, jer dete u porodici je gajano isto kao i svako drugo dete. Mi ovde u Beogradu svi se uglavnom poznajemo i naša deca su jako talentovane i napreduju u školama. Međutim, te predrasude su velike i onda tu svakodnevno se u nekim porodicama pojavljuju problemi, pogotovo u kojima decu koja su druge boje kože, druge vere. I onda je to veliki problem. Ne prihvataju čak ni prosvetni radnici dete kako treba i onda dolaze do... Na koji način sarađujete sa školama? Evo sad kad ste rekli, čak i taj problem izneli. Na koji način škole prihvataju i šta mediji još mogu da učine po tom pitanju? Mediji treba da više učestvuju u našoj promociji i da prikažu porodice. Imamo i negativnih primjera, kao što je dečko rekao, ali je u manjini. Trebamo pokazivati više pozitivne strane, koliko hranitelji imaju borbe u celom tom svom radu. Imamo hraniteljicu koja ima sad studenta, dečak je došao sa 3 godine koji nije ni pričao ni hodao. Znači, sa posebnim potrebama, sa 9 dijagnoza. On je sad redovni student na fakultetu. Znate koliko je rada uloženo u takav, da bi došlo do tog. E, to treba prikazati. Da bi se ljudi edukovali, da bi ih se motivisalo da se upusti. Jeste, koliko treba rada na tome da se dođe do toga, da dođe da bude redovan student. E sad, škole. Zavisi od škole do škole i od samog prosvetnog radnika. Neko ima empatije prema hraniteljima i deci na hraniteljstvu, neko nema. I tu sve, mi smo pokušavali sa ministarstvom, mi sve imamo najviše problema u Obrenovcu što se tiče Beograda.
u diskriminacije dece u školstvu. Međutim, evo i do sada nismo nešto neki veliki korak uradili u tome. Prosto tu trebamo svi da se uključimo. Da se o tome govori, da ljudi budu edukovani. Mnogo nisu uopšte upućeni šta je hraniteljstvo. Pa mešaju hraniteljstvo u usvojitelje i onda nisu upućeni šta radi hranitelj, šta usvojitelj, koja su prava, koja... Mislim, mnogo više treba da se posveti pažnje u medijima hraniteljstvu, da se govori, da se pomoći. Možda sada možete da nam kažete koja je razlika između hranitelja i usvojitelja? Pa hranitelj je privremeni, neku privremen koji je prelaz od biološke do usvojiteljske porodice. I on ima da neguje, da edukuje, da dete vodi dalje dok ne dođe do usvajanja. Usvojitelj je roditelj. I on ima sva prava roditeljska. Hranitelj nema sva prava roditeljska. On ima staratelja deteta koji vrši obaveze roditelja. I koliko dete može da bude po zakonu u hraniteljskoj porodici? Po zakonu može da bude do kraja školovanja, redovno školovanje, znači do završetka studija, do 26 godina. E sad, neka deca ostaju u hraniteljskoj porodici dok god se ne osamostale, neka deca idu dalje, zavisi ko šta želi gde je, jer imamo mnogo primjera gde su naše deca ostale u hraniteljskoj porodici. I tu su, kao biološko, naravno, ako ga gajimo od godinu dana, da je kao biološko i nema razlike. A može li hraniteljska porodica, odnosno hranitelj, da uđe u proces usvajanja tog deteta? Da. Imamo dosta primjera gde su hranitelji usvojili svog štićenika i to postoji. Međutim, dešava se da mi sada, recimo, hranitelj između usvojitelja i usvojitelja treba da zakonski 45 godina bude razlika u godinama. Međutim, imamo starije hranitelje koji ne mogu da usvoje zbog godina. E sad, dešava se da ostane dete na hraniteljstvu jer je tu dugo godina i normalno je da ostane da se ne bi ponovo trauma prolazilo. Ako je 7-8 godina u hraniteljskoj porodici, logično je da će ostati u hraniteljskoj porodici. A pretpostavljam da ostaju neke veze koje su neraskidive između štićenika i hranitelja kasnije kroz život? Tu su veze kao i u biološkoj porodici. Dete koje je tu odraslo i tu se obrazovalo i ostalo tu. Normalno da su veze kao i prema roditeljima i da te veze ostaju zauvek. E sad, deca koje su kraće tu, onda su te veze manje i dete koje ide na usvajanje vrlo brzo i zaboravi taj deo perioda i te veze se raskidaju. Negde ostaju veze, zavisi od usvojitelja, da li želi da ostane u kontaktu sa hraniteljem ili ne, a negde ne. Ajde da za kraj ponovimo još jednom. Dan porodice biće održan 24. maja. U Pionirskom gradu, u amfiteatru, evo pozivamo sve Beograđane i sve ostale koji su zainteresovani da nam se pridruže, da učestvujemo u lepom programu, u lepom druženju, upoznavanju hranitelja i dece na hraniteljstvu. I da ne zaboravimo svakako udruženje hranitelja Prva kolevka iz... Jeste, iz Miloševca. Iz Miloševca, da. Eto, pozdravljamo Miloševac i sve ljude koji su tamo hranitelji 93 godine. Hvala.